I pozdrav svima ljudi, i igramo Crash Bandicoot. Ajmo, stigli smo The Great Gate. Tako, stigljamo. Dobro, ova dva smo prošli. Dobre, dobro. Ajmo, tu smo. Da vidimo. Ponovo sam zaboravio kako idu veše komande, znam da ima nešto Q, ima nešto Shift. Morat ću da proverim ponovo. A možda i neću. Fuck, ali se ujeba. I to vidim da će da... Ko izabre? O jebem ti sunce. Thank you.
šta sam ja uradio? Aj, jebote, pa ne veru. Katastrofa, znači koliko sam život izgubio do sada. Ovo sam do sada trebao da prođe. 10 puta prođe. Malo prije se ovo nije desilo. Da idem na bonus. Jebem ti. Tu je i kraj, kako da pređemo? Jebem, maj. Daj, uspeli smo. Igre 8 kutije sam promašio. Ništa, nema veze. Ništa ljudi, to je to. Nadam se da ste uživali i vidimo se ponovo u sljedećem epizodu. Pozdrav svima.